Jedino što ti viri, štrči nos i klempave uši. Pošto ne vidiš, vrlo rado ću ti pomoći da se snađeš. Idi pravo, samo pravo. Dobro. Zatim malo levo. Levo. Potom dva koraka udesno. Desno. Pa opet tri u levo. Tri desno, tri levo, dalje. Pa na kraju dva koraka unazad. Da. I na kraju sedam koraka unapred. Pet. Sedam i ovo. Šta bi? Nasamario si me. To ti je za nos uši. Nego trle, vreme za početak predstave. Publika čeka, a mi se još nismo ni predstavili. Deco, ovo je moj najbolji prijatelj Srpska. Hvala, mrle. Deco, hoću reći. Levo, desno, hoću reći. Desno, Dosta, previše si zapetljao. Drugari, moj ime je Mrtko. Mrtko Mrtković. Po zanimanju, visoko kvalifikovan je lutalica. Sigurno se pitate kakav je to žanac. Objasnit ću vam. U stvari, Trtko i ja smo veliki istraživači, putnici, šanjari. Ajde. Putnici tražimo neko skrivene glavu, nove pustolovine, nove prostore i nove prijatelje. Putujući pomažemo ljudima, ptičama i životinjama. Ako ne verujete, pođite s nama u naš novi doživljaj. Vrle, pa ovo je kraj predstave. Dobro, upiš da su uvori svi. Ne, brže, idemo, ajmo, brže. Jo, kraj predstave, sada te bilo. Ne znaš i da brojiš, ustaj.